Nišlijka 19-godišnja Emilija Đorđević praznike provodi kod kuće, a inače od ove godine je u Holandiji na prestižnom univerzitetu gde studira prostorno planiranje, a ujedno je i u prvom košarkaškom timu. Emilija, dobrodošla u Južne vesti. Hvala vam, bolje vas našla. Ove godine si otišla, je li tako, u Groningen? Tako je. Tako. A usput ti si uspešna košarkašica, od 7. godine si bila u studentu. Tako je. Yes. Kako si sada snašla gore i kako si uklopila i ljubav prema košarci i studiranje onog čega si, što si želala da upišeš? Da. Pa moram da priznam da nekako od prvog, ne znam, trenutka kad sam bila svesna da studije i nešto posle srednje škole postoji, sam izrazila tu želju da budem van Srbije, ne iz razloga što mi se toliko ne dopada sredina da mi je katastrofa ili bilo šta drugo, već jednostavno taj avanturistički duh i što smatram da možda negde mogu da imam bolju priliku. Tako je došlo do svega toga, tragalo se dosta, išli smo. Inače, samo izvini što te prekidam, da objasnimo, ti si završila gimnaziju Svetozar Marković, 7. i 8. razred, specijalno odeljenje, kasnije si bila Vukovac u gimnaziji. Da, znači završila sam 7. i 8. razred u specijalnom odeljenju za matematiku, a nakon toga sam upisala bilingvalno engleski u Grobarskoj, to jest gimnaziji Svetozar Marković. Da, Nišlije znaju o kojoj je školi pričam, reč. Da. Kako si se uklopila? To je svakako prestižan univerzitet. Moram da priznam da je bilo teško, zato što je velika tranzicija između srednje škole i fakulteta. Pre svega što ovaj COVID period je dosta doprinao tome da se sve radilo online, da smo se dosta kolektivno ulenjili, da je to bilo izuzetno. Se završavala ta srednja škola iz zone komfora. Tako da je prvo što ide je bila normalna, bi bila velika tranzicija, ovako i još veća. Ono što je, mislim, najveća razlika između srednje škole i fakulteta koju sam ja iskusila jeste upravo taj stav profesora da si ti tu zato što želiš da budeš tu i zato što želiš da učiš. Niko nikog ne tera, niti je bilo koje predavanje obavezno, niti je bilo šta što se nauči tako, pa će neko da ti ispita to što si naučio. Baš suprotno, to je nekako toliko podstiču razmišljanje i korištenje svoje glave i korištenje svojih argumenata u donošenju odluka i odgovora, da li na nekom ispitivanju, da li na nekom prosto pitanju koje imamo na predavanjima. Tako da je eto to, ja mislim, najveća tranzicija, prosto ta neka samostalnost u Da li bi bila tu gde jesi da nisi svih godina uspešno trenirala košarku? Pa ne verujem da bih, zato što pre svega košarka, osim što sam nastavila gore kao hobi, nešto kao što može da me poveže možda sa prethodnim životom, ako tako mogu da se izrazim, ili sa životom ovde, upravo ta košarka nešto što sam nastavila da mi bude rutina tamo, a s druge strane mi je košarka dovela veliku disciplinu i nešto što se održava u svakodnevnom životu. Da li se probudila, ne znam, alarm u 7, ja ću da se probudim u 7, ne u 5 do 7 ili 7 i 5 ili 7 i 10. Mislim, do takvih sitnica to dolazi. Tebi je sada gore košarka hobi, ali ti igraš u prvom timu. Da. Igram, i prva liga, ali tako? Da, u prvoj ligi holandskoj. Tako da u suštini čiz hobi je, igraš u prvoj holandskoj ligi. da, to jeste tako kad ga stavim tako. Ali da, mislim, stvarno sam zadovoljna kako sam uklopila ta dva i takođe kroz ovaj COVID period su trenutno dozvoljene samo prve lige u sportovima u Holandiji. Tako da mi nismo doživjeli neki lockdown u tom smislu, da nemamo treningi, da nemamo utakmice, nemamo publiku, što je izuzetno čudno i dalje igrati onako kao da je trening, ali je dozvoljeno, tako da to je definitivno beneficija. A koje si to uspehe postigla s obzirom da sam vidjela da su već neki holandski portali pisali o tebi?
u suštini za sada je kod njih izuzetno cenjeno kad neko studira i bavi se profesionalnim sportom. Tako da na fakultetu i na univerzitetu celom zapravo imamo taj određeni status koji postoji upravo za ljude kao što sam ja, koji pokušavaju da uklope profesionalni sport i obrazovanje upravo da bi uspeli da isprate oba. Uglavnom je neki stereotip za sportiste da ukoliko žele da se bave nečim profesionalno da moraju da zanemare obrazovanje, da je to da jednostavno da ne može da život prati i jedan i drugi smer, dok oni baš onako podstiču to da može. To postoje neke beneficije, postoje neke olakšice. Do sada nisam iskoristila ni jednu, ali definitivno je mnogo lakše kada znam da mi neko čuva leđa i da napravim neki peh ili nešto da to može da se ispravi i da neće toliko velike posljedice da budu. Je li teško uklopiti i profesionalno bavljanje sportom i sasvim drugačiju orijentaciju koja se tiče školovanja? Jeste, iz prostog razloga što ne mogu da pričam za ljude ovde i za sve kako funkcioniše ovde, ali za ono što sam iskusila tamo jeste da sa tim nekim treniranjem dva puta dnevno, sa predavanjima koje su... Ti sada treniraš dva puta dnevno? Da. Svakog dana? U suštini da, osim sreda. To je sreda nekako, eto, taj odmor, ako mogu tako da kažem, da imam samo jedan trening. A vikend? Vikendom imam dve utakmice zato što igram za prvi tim i igram za tim u 20, to jest ispod 20 godina. Tako da je izuzetno teško, posebno što univerzitet po tom njihovom programu određenom zahteva nekih 6 sati dnevno nekog učenja, mada je to onako, kako kažem, srednja neka vrednost, nekom treba više, nekom treba mnogo manje, ali nekad shvatim da mi stvarno dan traje samo 24 sata i sad svi onako kad me pitaju šta želiš za novu godinu od porodice, želim da mi produžite dan samo. Koliko spavaš otprilike? To je vrlo interesantno pitanje iz prostog razloga što odgovor izuzetno varira. Nekad imam noći, posebno kad imam ispite, gde stvarno onako se zaredi da spavam 2 sata, onako između ispita nešto uhvatim, ali prosto ceo ovaj sport zahteva i takav tempo zahteva san. Tako da se ja trudim da ispunim tih 7-8 satima, da vrlo često ne uspevam. Kako ti se dopala Holandija? Holandija mi se dopala izuzetno, baš mi onako odgovara, prosto je zemlja, kad sam sletala, dijametralno suprotno odavde, počeš i od reljefa, toliko je sve ravno, toliko je ovako ako stanete, mislim da ćete narednih, ne znam, 100 km da vidite šta se dešava tu, toliko je previše ravno. Tako neke razlike, ne znam, dopala mi se izuzetno što je toliko... taj stil gradnje, arhitektura, gradovi, ima onako, kad sledite u Holandiju, znate da ste u Holandiji, ako tako mogu da se izrazim. Nijedna druga zemlja ne može da ostavi takav utisak. Kako sam putovala, pošto sam ušla kolima u Holandiju da bi osetila upravo zemlju, kako sam ušla kolima u Holandiju, sve sa strane na autoputu, sve predodređeno, pošto su drugi sve to po izvozu hrane, toliko imaju, sve predodređeno tome, ograničenja su takva na autoputu da se ne bi zagadila zemlja, da je kad uđete u grad sve predodređeno za bicikle. To je, mislim, to je onako bio takav jedan, ne znam, bum, ako tako mogu da se izrazim, gde ovde koristimo bicikle, ali tamo je to na nekom, ne znam, potpuno drugom nivou, gde imaju semafore, gde imaju posebne staze, gde negde i bicikle mnogo veću prednost imaju nego kola. Onako se trude potpuno da ih izbace. Tako da, s te strane nekako, koja je više svestina životne sredine i to mi se jako dopalo. Definitivno si odabrala fakultet koji ti leži. Da, fakultet je bio apsolutni pogodak zato što je ta zemlja, mislim da je to prva stvar čemu možeš da me nauči. A kada sada napraviš paralelu između treniranja košarke u Nišu, u Srbiji i u Holandiji? Kada bih napravila paralelu, morala bih da, eto, uočim tu
tu razliku definitivno, gde ako uporedimo naše uspehe u košarci i njihove, mislim da je Srbija na mnogo, mnogo višem nivou, kao što je i igra u Srbiji. Mnogo je više ovde, mnogo je veća strateška igra i mnogo je strategija bitnija ovde nego tamo. Međutim, tamo su devojke sa kojima treniram i generalno devojke u toj prvoj ligi toliko spremne fizički, toliko su kao ose neke, znači toliko su spremne da trče. To je takav intenzitet igre i može da bude da onako mogu da pariraju sasvim, sasvim solidno atletičarkama. Tako da u tom smislu je ovde možda više košarkaški onako nastrojeno sa te strateške strane i razvitka igre, dok je tamo više, kako mogu kažem, fizikalije u smislu da se pretrčavaju i tako. Ko su tvoji uzori u košarci što se tiče to ženske košarke? Što se tiče ženske košarke, ja stvarno ne bih mogla da izdvojim jednu osobu zato što je naša scena toliko je bogata da mislim da ne bi bilo u redu da izdvojim jednu osobu, tako da, ali svi znaju ko je Sonja Petrović, sada Vasić, svi znaju za Anu Dabović, svi znaju za sve te košarkašice koje bi sad kada bi krenula da nabroja ime, mislim da bismo završili sutra emisiju, tako da mislim, eto, njih kad sam stavila, to je nešto što mi prvo padne na pamet, ali nije da su eto one, samo one moj uzor, ima ih stvarno previše. Ti kada si krenula da treniraš košarku, ženska košarka u Srbiji nije bila toliko uspešna? Nije. Tada, u tom trenutku je to delovalo i za mene je to bio jedan izuzetno onako čudan korak, zato što sam trenirala balet i onda sam donekle shvatila da se ne pronalazim u baletu, očigledno. I šutirala sam ispred kuće, smo imali košarku i sada ne postoji. I igrom slučaja tata je znao da postoji klub u Nišu, da znao je neke ljude koji bi mogli da mi pomognu da se upišem, tako da je sve tako krenulo i onako, i kad sam prijateljima u tom trenutku prišla treniram košarku, to je bilo kao wow, kao košarku, žensku košarku, to je bilo onako apsolutno jedan šok za sve, ali kako smo počeli da nižemo uspehe, mislim, na nacionalnom nivou, tako je sve postalo apsolutno normalnije. Da li imaš ambicije i da li bi volala da nekad nastupaš sa nacionalnim timom, sa reprezentacijom? Volala bih to, ja mislim da su to ambicije svake osobe, svake i ženske i muške osobe koja krene uopšte sa košarkom. Trenutno mi to nije, kako da kažem, neka vodeća ambicija, nešto na što se fokusiram, ali bi mi to bilo naravno neverovatna čast i mislim da ne bi u tom trenutku postalo nešto što više može da mi ispuni nego da kažem eto da sam bila deo nacionalnog tima. Hvala što si bila gošća Južnih vesti. Hvala vama. Gledali ste 15 minuta. Moje ime je Milica Milojević-Kostić.